Dobro jutro Srbijo, dobro jutro kolegama i dobro jutro svim našim gledaocima. Evo nalazimo se, mi smo kao i svakog jutra, vaše uši i oči. Dakle, tu smo da vidimo kako je stanje u saobraćaju. Trenutno smo na bulevaru Zorana Đinđića. Pokušavamo da vidimo kakva je situacija ovde oko arene, ali izlazimo na autoput gde često može da bude problematična gužva i problematičan saobraćaj. Evo vidite, suprotnog pravca nam dolazi već veliki broj automobila koji naravno kreću put svojih poslova, kojih je u poslednje vreme sve češće i najviše na Novom Beogradu je poslovni centar, pogotovo ovaj deo grada. Evo sada krećemo, trebalo bi da se isključimo na autoput. Što se tiče vremenskih prilika, ovoga jutra trenutna temperatura je minus 4, ali kaže subjektivni osjećaj je kao da je minus 7, minus 8, duva vetar sa severa promenljivog pravca, 50% procenata je mogućnost i verovatnoće da će pasti sneg, ali ako bude bilo snega, bit će ga u popodnevnim časovima, jutros je bilo i magle, sada se polako razvedrava, naslućuje se i sunce, ali to neće dugo trajati, kao što sam rekao, pretpostavljamo da će biti snega u popodnevnim časovima, najniža temperatura minus 4, minus 5, najviša dnevna bit će opet ispod nule, ali negde oko minus 1. Ono što kažu prognostičari, to je da će u sledećim, u narednim danima biti i dalje temperatura u minusu. Dakle, očekujemo da se ovaj sneg zadrži, ali bit će i leda, s obzirom da je počeo da se topi led, evo nas sada i na autoputu. I pošto su niske temperature, može da dođe i do leda na kolovozima, tako da treba da vodimo računa u saobraćaju. I eto, to bi bilo to. Evo vidite i sliku kakva je trenutna situacija, naravno iz starog dela grada ka Novom Beogradu. Veća je gužva, ovo je vreme kada je onako i špic, neki sad je 9.26, 9.30, sasvim očekivano, ali za sada je sve prohodno, nema problema, vidjet ćemo kakva je situacija na autokomandi, a mi se vidimo i čujemo za nekih pola sata, sat, gde imamo jedno malo iznenađenje za naše najmlađe. Vidjet ćete o čemu se radi, probat ćemo da ulepšamo ovo jutro najmlađim i da im damo ideju gde mogu da odu i gde da se provedu lepo pred ove novogodišnje i božićne praznike. Toliko za ovo uključenje sa autoputa, za jutarnji program, Ivan Ivanov. Hvala našem dragom kolegi Ivanu.